I sad ću reći nešto strašno. I to je na neki način logično i prirodno. Samo Srbi svoje četnike to bacaju zajedno na đubrište istorije. I zato smo tu gde jesmo. Elem, ovaj je imao, Strauss je gledao, interesovalo ga ugalj onda. Pa je onda ocenio da mu se to baš, ne znam, ovi njegovi su mu objasnili da ne treba tu da da lovu, tako da je samo pišmanio. Tako da je drug Tito je prodao Amerikancima kosmički program. To zvuči isto naučno fantastično. Kao što zvuči naučno fantastično, da su šest Srbina mozak NASA agencije. Zašto? Kad im je drug Tito uvalio kosmički program, koji je već dao rezultate, mi smo izbacili, smešno mi da kažem, mi smo izbacili, Rusi su izbacili lajku, psa, mi smo izbacili svinju. I kapsula sa svinjom padne u italijanske teritorijalne vode. Tako da je prekršeno, a onda smo drug Tito tamo objasnio, ne bre, došli smo po svinju, nismo došli da upadamo u Rim. Jer Hrvati su, Italijani su dugo imali frku od Peke Dapčevića, koji da mu je drug Tito u Trstu rekao, ide u Rim, on ludak bi ušao i u Rim, ako treba. Bili su mogućnosti tada. Jeste. I onda je drug Tito, a to je neki Slovenac imao Tesline neke planove, i drug Tito je to ponudio Kennedyu za 3 milijarde evra. Kennedy je dao 2, pa su se sreli na 2,5. I on im to proda. Međutim, glupi Amerikanci nisu znali da razviju dalje program i onda su uveli te Srbe. Još su živi. Jedan je još živ. Davao je skoro intervju, ako nije baš u tabloidu ili tako negdje. Moguće, ne je skoro pojavilo. I sada Kennedy besan, kao ne mogu da razviju program, pa je pozvao druga Tita u državnu posetu. Drug Tito dođe. E, onda se desi onaj fingirani atentat, kao Kavaja pokušava atentat na Tita, ovo ono, valja da ga uplaše. I u tom filmu, dokumentarcu koji sam ja gledao, drug Tito zove Kennedy i svoje DOS-a i kaže, nisam znao da su vaše službe tako nesigurne, da može ovakav kiks da im se desi. Pazite da se vama ne desi nešto slično. Drug Tito je poslednji državnik koji je posetio Kennedyja. Nije prošlo 6 meseci i Kennedy je u Dallasu ostreljen. Više je Kennedy žena poreklom iz Srbije? Nije, ona je Žaklina, ona je Grkinja bila. Grkinja. I bila je sa Onazisom, ovim grčkim brodovlasnikom. Ali, doći ćemo na to. Ja čak imam roman koji nemam vremena da ga objavim, jer je dopisan na mom srpskom jidišu, belopalanačkom, gde je, ali nije nikako izmišljotina, da je ovaj, kako se zove, Donald Trump je naš čovjek. On je iz sela Crnče kod Belu Palanku. To je jedan bugarski diplomata, kome je pasija rodoslovi, kao što mi imamo ovog našeg Lopandića Duška u Ministarstvu inostranih poslova, znači diplomata od karijere, ne bi ga trpeli da je šalabajzer, koji je objasnio da su maltene sve evropske dinastije da vode poreklo od Nemanjića. U čemu ću ja, zna se što ja mislim o Nemanjićima, ali u ovom slučaju to je sasvim logična teza, jer nema tog mračnog srednjeg veka i tih 800 godina, a Nemanja je unuk cara Konstantina, ma kako vam to blesavo zvučalo, znači on ima carsku titulu i
oni se posle sele, posle takozvane Kosovske bitke, sele se u Veneciju i tam oni su osnivači crnog plenstva, crnog plenstva, a to je prvo bankarstvo u Evropi, koje je prethodilo i Rothschildima i svim ovim čudima. Tako da ta teza o Nemanjićima kao da su nastale sve dinastije nije bez smisla, pogotovo što je objavio čovek koji radi u ministarstvu inostranih poslova, eno ga i dan danas. Ovaj Bugarin o kome vam ja pričam i koji tvrdi da je Trump naš, odnosno on tvrdi da je iz sela Trn na srpsko-bugarskoj granici. I to je tačno. Ali kod tog sela Trn je bilo jedno susedno selo Crnče. Pa je to Crnče se podelilo. Pola su ostali tamo, a pola su sišli ovamo pored Crvene reke u Beloj Palanci. Trump je za guvernantu uzeo Srpkinju. Njegova deca su odrasla na sarmama, punjenim paprikama, musakama, salčićima, su odrasla na srpskoj kuhinji. Dobra žena mu je kao, jel da, Slovenka. Sad on šalje neku Srpkinju tajnim kanalima da nam kao doturi neke crne pare za crne dane. Znači, čovek je očigledno, ta priča da je odavde nije tako blesava kao što smo, jel da, ustanovili da je Čerčil na neki način naše dete. Jedna i druga strana, na primjer, zanimljiva u Americi, evo sad, ovo je sada novo otkriće za Trumpa, ali i druga strana, gospođa Madeleine Albright, isto, ona je rođena u Češkoj, ali detinjstvo odrastanje provela u Srbiji. Pa jeste, otac je ovde bio diplomata, pa onda ovaj dečko, generalni sekretar NATO pakta. Ovo će Srbići i Americima da posvađaju. Kako se zove ovaj? O Bože. On se igrao na Kališu Ringe Ringe Raja. To je on pričao, nisam ja pričao. Svi su oni ovde na neki način prstom sudbine, da kažem tako patetično, ovde bili. I svi su poneli neke utiske. Možda su Madeleine Albright ovde deca tukla, vukla za kike ili šta ja znam. Imala je nesrećnu ljubav sa jednim Crnogorcem. E pa eto. S njim ima i sina nepreznatog. E pa eto. I sad ona ima sa Crnogorcem nesrećnu ljubav, Čerčil ima tata mu koji ga nije priznao. A na primjer nove mlađe generacije, Angelina Jolie i Brad Pitt, da li znate nešto više o njima? Oni su takođe s ovih prostora ponikli. Stvarno? Pa Brad Pitt, njegova prva uloga je bila sa Nedom Arnerić u filmu dole. On je bio više statista i to vidi se. Da nije Crnogorac poreklo? Ne znam, ne znam šta je poreklo. Znate zašto vam to pitam? Zato što Boža Nikolić, znamo, Bota, čuveni, Bota Nikolić je tog Brad Pitta otkrio na castingu u Hollywoodu. I ima slike, on, Brad Pitt i ova Angelina Jolie, Bog zna, kao da su porodica. Brad Pitt ga smatra na neki način ocem, jel ga je on izvukao na nekom castingu tamo u Hollywoodu. E sad, treba vidjeti da li je Bota znao da je Brad Pitt naše dete. Ne znam da li je naše dete, samo sam vidio taj insert u filmu gde on sa Nedom Arnerić zajedno u autu i to. Stari jugoslovenski film. Mogu sada setiti tačno. Ned Arnerić išla u moju devetu Beogradsku. Ali je mlađe od mene, a njen brat isto mlađe. Tu i Legija išla u devetu Beogradsku gimnaziju. Legija... Ili u muzičku školu. Ne išla u muzičku. I bilo fino dete sviralo dok ga nije uvatio kako se zove, Kristijan, po svoje. I onda su obili neku radnju sportske opreme zbog Nike Patike i takve gluposti. A nije, vukli su tegove, su vukli u džakovima. Ne, to je drugo, nego su ovo... A prvo, kad je pobegao... Da, i onda ovaj više nije smeo kući da se vrati od oca. Otac mu je bio vojno lice.
I ja tu legiju potpuno razumem i onda je on zapalio gde je zapalio. Mene, ovo, moje društvo su bili Žor Stanković, Pera Jelušić, ovo, ono, i kaže, sedimo u dvorištu 9. Beogradske, ja odličan sve petice, oni ono.